Na Beogradskom pristaništu u toku je Latino maraton koji će trajati do jutra. Okupio je najbolje plesne parove iz zemlje. Latino plesovi širom planete imaju veliki broj poklonika i postali su globalni fenomen. Profesionalni plesači tokom cele godine obilaze sve svetske gradove gde je Latino ples popularan. Počeo je prošlog leta kao tango maraton, a već ovog prerastao u Latino maraton. Igraće se ovde noća samba, rumba, salsa, tango, ča-ča-ča, sve do 2 sata posle ponoći. Dene, koji Latino ples vi znate da igrate? Ja sam prošle godine, kada je bio prvi tango maraton, učio par koraka i nešto još u osnovnoj školi, u nekoj plesnoj školi. Ali ovo je prilika da se malo obnovi to znanje. Najatraktivniji deo programa zakazan je za 21 sat, kada će na scenu izaći 200 najboljih tango i salsa plesača. Nakon nastupa održat će besplatni plesni čas svim okupljenim gostima. Podjednako i momak i devojka su vrlo bitni u plesu, ali ako partner lepo povede svoju devojku, svoju partnerku, ona kad dođe do izražaja, to znači da je njihov ples lep i da faktički ono najlepše u jednom paru se je pokazalo. Latino maraton koji se održava poslednje subote u avgustu svojevrsni je pozdrav letu, iako su ovih dana temperature prave letnje. Latino ritam će noć koja je pred nama da ugreva, a vetar da je hladi. Još imate vremena, svi beograđani, gosti naše predstavnice, da siđete na Beogradsko pristanište i možda baš ovde naučite svoje prve plesne korake. Sa Latino maratona za Dnevnik, Jasmina Rakočević.